Pije vodu, 2 litre. Moju vodu. E, sad. Kako se ovih dana rasklađujete? Pa, na peskari. Na peskari. Na peskari. Bili smo juče na peskari. Pa idemo na bazen. Imamo bazen kod babe i dede u dvorištu, pa se tako rasklađujemo. Sa vodom obično. Zrenjaninskom. I zrenjaninskom i ovaj, kisela voda i tako. A ovo su baloni sa vodom, sad ako čas me nabagljaš. Ušao bi u bazen. Ušao bi u bazen. U Adam bazen. Da, napokon Zrenjanin treba da časti, dobije vodu za piće, da nije festivala, ne bi bilo ni vode. Samo ne znam koliko će trajati ova tu cisternica. Pa cijeli 2-3 sata, najverovatnije. Teško, nepodnošljivo je, pogotovo što pešačimo dosta. U najvećem suncu, od Kapetanije do Njegoša. Sladoled, hladna voda, led. Hladnjikavo pićence da ne zaboli grlo. Voda, hladovina i šta? Drugo ništa. Nije voda voda. Koja voda? Iz vodovoda ili? Pa dobro, mi Arađani imamo dobru vodu. Pa odim na Zlaticu i tamo ima jedna cisterna. Pa mislim stara oko, starija od mene. Stane po šmrk i raj na zemlji. Pa budem unutra i upalim u klimu jedno tako. Kako je voda na brusu? Voda je za piće. Ima je u neograničenim količinama, kao i vina i rakije. Ajde spojimo cevi do brusa. Pa sve zavisi. Sve zavisi kako će Kinezi da reaguju. S komarcima konikom imamo sreće, ali s pijaćom vodom neće nas pa neće.